Gingerin rođendan. Pronašla sam Ginger i jako sam srećna. Nešto upalo ovde. Tako da svi u komentarima pišite srećan rođendan Ginger. I danas je divan dan pošto naša Ginger slavi 8. rođendan. I jako je lepo to što sam je pronašla. Moj novi Sivian Maybe sada je odbačen pošto je bila jako bezobrazna prema meni. A sada je Gingerin dan. Sada smo u Slatkoj banji i Ginger tamo slavi rođendan. Pripremala smo i zabavu iznenađenja. A ovdje su svi pokloni koje ona dobila. Vidite, ovdje su unutra. A pokazat ćemo u nekom narednom videu. Pozdrav! Srećan rođendan!